možda poslednji put idemo ovim putem, neka uđe u istoriju. Kasnije će se iz tunela ići ovde, ko želi da ide alternativno tu. Ono što smo pre mnogo godina mislili da se nikada neće dogoditi, sad se ostvaruje. Tunel će voditi, kako se to u žargonu kaže, za stari put ili alternativni put. Sutra će, kažu, biti zatvoren.